Da, bilo je sve mnogo lepo i krasno u tom mom snu. A evo, ovde sam sam, tužan i usamljen i niko ne vodi brigu o nama, o drveću. Jeste mnogo to tužno. Jel vodite vi brigu o drveću? Ne vodite, pa znao sam. A morate da počnete da vodite brigu o drveću, to je vrlo važno. Čujem, neko dolazi, izgleda, možda je to neki putnik, namernik sa kojim ću moći lepo da se ispričam. Hajde da vidim ko to dolazi. Ja ću ovdje da se sakrijem pa da vidim ko je taj putnik, namernik. Ma pitaj ga ti što ja ga pitam. Ma mene ne zanima ko je pitao. A reci ti da ti znaš. Baba mi je, zašto se opet svađa? Šta te briga? O, strašno, ja opet ne trebim. Ja sam nekulturan. Nekulturni ste podjednako, ste nekulturni. Pa da. Strašno, kako se to razgovarate sa starijim? Pa vi ste stvarno nevaspitani i nekulturni. Baš nas briga što smo nevaspitani i nekulturni, to smo čuli, razgovarat ćemo kako hoćemo, mi se takmičimo! Tako je! Mi se takmičite? Kako čemu? Rekli smo ti u nekulturi se takmičimo! Tako je, ko je najnekulturniji? Postaje predsjednik udruženja i nekulturnih građana i predsjednik nekulturnog parlamenta. Tako je, to će biti ja, ono može jedino biti počasni član udruženja nekulturnih.